I ćao svima i dobrodošli u moj novi video. Ja sam Ana i ovo je drugi po redu novogodišnji video. Nisam tačno ni sigurna koliko će ih biti, ali drago mi je da su vam se one čestitke baš svidele. Tako da još ću možda napraviti nekih DIY videa, ne brinite se. Uglavnom, ovo što je iza mene danas je zapravo moja jelka koju verovatno i po naslovu vidite ćemo danas da kitimo. Također sam vam rekla da mi postavljate neka pitanja pa ću i na to usput odgovarati dok budem kitila. Pišite mi vi da li ste već okitili svoju jelku, mislim evo trenutno je 29. novembar, nisam sigurna kad će ovaj video izaći. Samo se nadam da nema nikakvih stvorenja i buba pošto je bila u podrumu, a zatim bukvalno se nešto čulo. Idemo na pravljenje jelke. I samo još jedna stvar, izvinjavam se na lošem osvetljenju možda, to jest morala sam da upalim i unutrašnje veštačko svetlo, iako je sada 10 ujutru, ali evo već nekoliko dana zrak sunca nismo videli u Beogradu. Spustilo što treba. Jao, meni su ruke crne, bukvalno. Možda je trebalo da operem prvo jelku. Šta je Miša, ti se sviđa naša jelka? Vidi ga, šta? Miša, opet se penješ uz drvo. Miša ima 2 godine, tako da ovo je faktički njegova 3. godina kada imamo jelku i tako voli ponekad da se popne uz nju, ali mislim, jednom je čak srušio život sa mačkom. Sada konačno počinjemo sa dekoracijom. Počet ću sad polako da odgovaram na vaše pitanja. Ima dosta pitanja, ali neka se ponavljaju i ubedljivo pitanja koje ste mi najviše postavili je gde planiram doček za novu godinu. Pošto je sve ovako neizvesno, naravno ja ništa nisam ni isplanirala. Trebalo bi svakako da slavim sa nekim prijateljima i to, ali sada vidjet ćemo i to koliko će biti uopšte moguće i šta. I sami znate kako to sve već funkcioniše, da za 3 dana može sve da se promeni, a kamoli za 30, koliko još ima za nove godine, čak malo i više. A Mišo, ne, on je bukvalno poludeo sad kako je vidio da ja snimam video, super. Verovatno ću o tome razmišljati posle 20. decembra kada vidimo već kao neku situaciju kakva je u tih nekoliko dana pred novu godinu. Još jedno kao pitanje, mislim ne znam koliko je pitanje, ali kao da vam preporučim gde biste mogli vi za novu godinu. Ja bih najradije to radila, da budem sa nekoliko dragih ljudi i da prosto proslavimo to na neki najbolji mogući način kako to može da se proslavi. Sumnjam i da bih išla čak i da je normalna situacija u klub. Nekako sam u posljednje vreme počela mnogo više da volim ove kućne žurke. Pa eto, ukoliko budem nešto baš smislila, svakako ću vam javiti, a i vi ako imate neke prijedloge, pišite dole u komentarima pa čisto da znamo kako možemo da proslavimo. Ima dosta pitanja u vezi snimanja ovih novogodišnjih videa, da li ću snimati neku DIY dekoracija sobe i slično, svakako planiram to, samo tačno nisam sigurna kada će izaći. Sljedeća nedelja mi je kolokvijumska, što znači da ja i ove isto koja sada dolazi treba previše da radim da bih se spremila za te kolokvijume. Jako mrzim kada imam dosta ideja, a nemam vremena da ih realizujem, jer stvarno imamo previše da radimo. Uopšte od kada je počela cijela korona, ja ne znam šta ljudi sa našeg fakulteta misle, mislim ako je tako i na vašim fakultetima, nek nam je Bog u pomoći. Oni misle da mi sedimo kod kući kao ne radite ništa, svakako pa evo vam duplo više da radite za fakultet. Kao da ja nemam život, mislim okej, možda ga sada manje imam nego što sam ga imala ranije, ali to nije razlog da izumrem u svojoj sopstvenoj kući od rada, to je baš pakao. Dosta videa svakako dolazi, ništa se ne brinite, samo je pitanje vremena kada će sve to izaći. Nešto mi je upalo u oko. Nadam se da me lepo skroz vidite, pošto sam se ovde sela ko neki brđani. Sljedeće pitanje je kojom bi ocenom ocenila ovu godinu. Naravno, bilo je jako lepih momenata. Ipak drago mi je što sam ove godine uspela da odem i na more i sve u celom ovom haosu. I tačno sam mislila kao ajde, okej, možda ova godina ide na bolje. U tom nekom smislu kao koliko loših stvari se desilo, pa kao možda je vrijeme da stvarno krenu na bolje. Ali onda, mislim, ukoliko me pratite, možda već i znate da sam izgubila babu, pa to je nešto što me onako baš rastužilo. I onda sam stvarno počela da razmišljam o tome kako želim da se ova godina više završi. Ne mogu ni da kažem da hoću sve to da ostavim iza sebe, naravno to su neke stvari koje su deo
života i ne može to ni da se zaboravi, niti bilo šta. Godine će biti takva kakve vi napravite da bude, ali eto, kažem, ipak na neke stvari ne možete ni da utičete. Zbog svega toga, mislim na oceni od 1 do 10, možda bih dala ocenu 5, da kažemo pola-pola, bilo je i lepih stvari svakako. Sljedeće pitanje je da možeš gde bi sada otišla. O tome sam dosta razmišljala sada pre možda 2-3 dana, kako mi se baš negde putuje i ide. Ne bih voljela da odem u neki grad, samo zato što ništa i ne radi, a i uglavnom svuda po Evropi je baš hladno trenutno. Možda bih eventualno sada onda otišla na neko onako egzotično mesto gde i nema svakako puno ljudi i tako neka mesta gde prosto možete da se opustite i gde je toplo i da mogu da se kupam i sunčam i da odmorim mozak od svih ovih obaveza u gradu. Nemam neku konkretnu destinaciju gde bih možda trenutno otišla, ali kao eto neko more bi bilo stvarno lepo. Ja bože, blago ljudima koji žive na moru. To bi verovatno bio sad lep odmor, iako se svakako to neće desiti ko zna još koliko. Dosta me pitate i u vezi vlogmasa da li će biti ili ono što sam snimala pre nekoliko godina 31 dan sa mnom. Neće biti, kao što sam već rekla, i zbog svih mojih obaveza. Ja bih stvarno voljela da mogu to da uradim, ali to bukvalno znači da ja 31 dan ne pogledam svoj fakultet, što znači automatski da ću pasti godinu. Ja se iskreno nadam da ću, na primjer, sljedeće godine moći to da uradim, pošto, ne znam, možda master bude malo manje zahtevan nego osnovne studije. Evo, neko pita za ideju za novogodišnje poklone. Ja sam snimala, čini mi se 2 ili 3 videa, nisam tačno sigurna na tu temu. Tako da vam mogu ostaviti dole link u opisu, pošto stvarno imam baš dosta, možda u jednom videu 10 ideja, u drugom je 30, lupila sam sad, mislim, ne mogu da se setim tačno. A čini mi se da su stvarno neke dobre ideje, da kažemo, jer i meni kada treba nešto, ja pogledam taj video prosto i podsjetim se šta bih mogla nekome da kupim. Ali svakako potrudit ću se da vam i kroz ove neke novogodišnje videe dam još neke nove možda ideje za poklone, pa eto, ukoliko budete raspoloženi, možete i to nešto sami napraviti. Jedno pitanje isto koje se dosta provlači je koji su moji omiljeni novogodišnji filmovi, da vam možda neke preporučim i tako dalje. Prosto, ja sad ne mogu trenutno da se setim ni jednog kao baš nekog božićnog filma. Možda ću vam napraviti neki video o tome samo ukoliko budem mogla da se setim, ali evo jedino što mi trenutno pada na pamet je kao Sam u kući, što je nekako onako kultni novogodišnji film, mislim, verujem da ste svi to već i gledali. Ne gledam uopšte kao Božić, ajde sada da gledam božićni film. Mislim da je to nekako više tradicija onako na zapadu da rade tako neke stvari nego ovde kod nas, ali eto, ukoliko budem smislila neke filmove ili ako se prisjetim nekih koje sam već pogledala, svakako ću vam možda ili na storiju objaviti ili eventualno, eto, ako bude dovoljno da snimim neki novi video. Pitanje je da li si uspela da ostvariš neke novogodišnje odluke za 2020, ako jesi, koje su to odluke? Ja sad generalno i ne pravim neke onako specijalne odluke. Htela sam samo, eto, kao da budem ove godine bolja nego pre, u možda tom nekom kao smislu vezano za fakultet ili bilo šta, da nekako vidim neki napredak i u svom radu i onako vezano možda i za lične neke stvari, ali ove godine, eto da kažemo, sam ipak na kraju svega stavila sebe na prvo mesto, što stvarno mi je sada mnogo pomoglo možda za neki dalji rad i razvoj i ne znam kako to da nazovem, mislim to ćemo vidjeti u budućnosti. Ali mnogo je lepše kada svakako stavite na kraju krajeva ipak sve svoje želje i zahteve na prvo mesto, jer onda nećete prosto zavisiti ni od koga drugog i vidjet ćete šta je u stvari vama bitno, a ne šta je ono što drugi žele da vide kod vas. Ana, previše pričaš, a ništa pametno nisi rekla. Molim vas, recite mi da li vaša jelka izgleda od napred full puno, a pozadije je skroz prazna. Mislim, dobro, ja to mogu da uradim samo zato što stoji uza zid i onda se ova zadnja strana ni ne vidi. Ako je moja kosa očajna kao što ja mislim da jeste, to je samo zato što sam je juče uveče oprala i zaspala sa polumokrom kosom. Život je ponekad takav. Sljedeće pitanje, razmišljaš li o studentskoj razmeni u narednim godinama studija? Ja više nemam gdje ovaj telefon da stavim. Što se tiče razmene, pa ja ne znam sada da
li to, kako to uopšte i funkcioniše i posle osnovnih studija ili bilo šta. Završit ću ovde svakako osnovne, neću nigde ići sada, mislim imam svakako još nekoliko meseci do kraja. Neko me takođe ovdje pitao za master, videla sam, ne mogu da nađem sada to pitanje, ali kao da li planiram možda negde u inostranstvu ili bilo šta. Ako bude nešto, svakako ću vas obavestiti, ali to svakako o tom potom, ima još uvek vremena za to. Pa ja bih naravno volela, mislim meni je od uvek želja i bila da kao upišem ovde, a da odem negde posle, sad bilo da je na master ili da se odselim na kraju studija, ali svakako to ćemo vidjeti. Ja se nadam iskreno da će biti nešto od toga. Sljedeće pitanje je isto vezano za fakultet. Neko pita da li mi je bila teža prošla ili ova godina. U smislu prošla kao druga ili treća godina ili kao 2019. u odnosu na 2020. Šta mi je teže, šta nije, ne znam. Mi sada sve teorijske predmete uglavnom polažemo preko nekih seminarskih i tako neke stvari. Ove vežbe, mislim, isto mi je kao studio mi je isti koji prošle godine, ništa mi nije manje naporno ili više. Sljedeće pitanje je kako bi opisala ovu godinu što se tiče tebe i tvojih uspeha. Evo možemo opet da se okrenemo na fakultet kao jednu od uspešnijih stvari, mislim, pošto je to nešto čemu se trenutno možda najviše posvećujem u životu. Mislim da sam ove godine bukvalno bolja nego ikad, ali možda je to sve zapravo krenulo i od tih nekih, da kažemo, loših stvari koje su mi se desile. To nije nešto što je dobro, ali to je nekako kako ja, da kažemo, nije to mi rešavanje problema, nego to je neću da razmišljam sada o tome i ajde onda da radim da ne bih razmišljala o nekim stvarima koje će me možda rastužiti ili bilo šta. Pa kad mi se nešto loše desi, ja sebe kao volim da zatrpam poslom, da kažemo poslom, fakultetom, čime god, da radim nešto da prosto stvarno ne razmišljam o tome šta god daje. A što se tiče uspeha u vezi YouTube-a, meni je iskreno jako drago i što me pratite, vi svi koji me pratite. Bez obzira koliko vas je, ja nikad stvarno nisam gledala te brojke, ja ovo radim zaista samo zato što volim. Jedan predlog zanimljiv sam dobila ovdje da snimim kao college tour, da svi vide kako nam je divna zgrada. Jao, jeste, stvarno nam je prelepa zgrada. Ja sam toliko srećna što studiram u, da kažemo, starinskoj zgradi, što nije neka nova, jer ja sam stvarno generalno oduševljena tim kao starijim zgradama, mnogo su mi lepe i mnogo mi je žao što ih Beograd nema više, ali prosto, mislim, i okolnosti su bile takve da su te zgrade ili srušene ili su dovoljno neočuvane i ove koje danas postoje. Možda bih nekako voljela i zbog sebe da napravim neki video onako kada završim fakultet, pa kao opraštanje od fakulteta i bože, to će biti strašan video, onako plakaću bukvalno. Voljela bih možda to da snimim, to bi stvarno bilo interesantno, pa ako niko ne želi da gleda, ja ću ga gledati za 10 godina kad se budem prisjećala svog studiranja. Da li je pandemija donela dodatni stres, brigu, anksioznost, kako si se izborila sa izazovima u 2020. Mislim da mi nije donela dodatni stres ili kao nešto tako. Evo, treba samo da postavim jelku na postament. Jo ne, previše sam vas na dole stavila. Mislim da je okej, šta više uopšte ne izgleda toliko prazno. Što se tiče dodatnih izazova i briga i ne znam nija svega u vezi ove godine, nije mi teško pao toliko ni karantin, ni tako nekad, da kažemo, zatvaranja, jer da, evo sad imamo kesu sa igračkicama koje uvek idu ispod jelke, to su, ne znam, sad neki medvedi, irvasi i sve živo, tako da sad ću to da stavljam, u stvari, da se ne pitate šta radim ovde, pa ću vam snimiti i to sve lepo posle. Kažem, nije me karantin toliko nešto preterano poremetio, jer u tom nekom periodu svakako sam imala mnogo više da radim i projekata i svega i onda bih verovatno i sedela kod kuće, ne svakako u toj meri. U nekom trenutku mi je više stvarno bilo dosta svega, a i tad su nekako počeli malo i da popuštaju mere, tako da nije kao da sam previše nešto umrla u karantinu, verujem da je drugim ljudima bilo baš onako gore. Mišo, ugušit ćeš se u kesi, šta radiš to? Završila sam jednu jelku, ja imam još jednu jelku, čisto znate, mislim mala je, tako da nju ćemo isto sada okititi, samo da završim ovdje s ovim dekoracijama. Ovo su nam kao one božićne čarapice i to uvek isto stoji ovdje. Mišo, za glavi ćeš se obuti. I evo vreme za ovu malu jelku, mislim baš je mala, ali ona nam stoji samo ovdje na stolu
čisto da imamo još neku dekoraciju. Evo sljedeće pitanje, koji fakultet preporučujem i koji sam ja htjela osim arhitekture da upišem. Pola ove jelke će mi otpasti sad ovdje na sto, pošto se kruni linja se, što bi se reklo. Koji fakultet vam preporučujem? To, mislim, ne mogu ja da vam preporučim ili ne neki fakultet, pogotovo što ja znam samo za moj i najbolje ćete čuti o ostalim fakultetima od nekoga ko tamo studira. Vi treba da upišete ono što volite i ono čime želite da se bavite u životu. A šta sam ja htjela da upišem pored arhitekture? Svakako kada sam bila kroz cijelu srednju školu, u stvari, mislim i pred kraj osnovne, ja sam išla na glumu i htjela sam nekako to i da završim i da se time stvarno i bavim. Ali onda u momentu kad sam krenula da snimam za YouTube, ja sam shvatila da kroz ovo mogu da radim to nešto. Nije nemoguće da će se možda u nekom trenutku života ukazati neka prilika, to bi stvarno možda i bilo čak i lijepo. Eto, možda zbog toga što sam se nekako u neku ruku već počela da se bavim, o Bože, Jelko glupa. Pošto sam već počela da se bavim tako nekim javnim nastupom s neke strane, mislim, ovo što ja vama snimam je, vi kad gledate moj video je možda kao da gledate neku epizodu nečega, mislim, kao epizodu mog života, eto, to ćemo tako nazvati. Opet prolazim kroz to neko snimanje i editovanje i to je nešto što je meni isto jako interesantno. Ne mogu da kažem da sam zbog YouTube-a izgubila želju, nego sam shvatila da na ovaj način, što mogu ja da radim šta god ja poželim, mi je nekako možda pruža i više načina da iskažem svoju kreativnost, a ne samo možda kroz glumu, nego i kroz neke druge stvari koje volim da radim. Ako znate priču kako sam ja odlučila koji ću fakultet, mislim, to je stvarno onako presmešna priča. Mi smo u srednjoj školi u nekom momentu dobili onako spisak svih fakulteta koje kao su na Beogradskom univerzitetu i ja sam tu gledala, zapravo precrtavala sam stvari koje nikako ne želim. Da bih došla do toga da su mi ostala, ne znam, možda 3-4 fakulteta. Mislim, ovo nije nešto uobičajeno što ćete čuti na arhitektonskom fakultetu, mislim da sam jedino ja tako odlučila kako ću ga upisati, pošto ljudi ili su došli već iz arhitektonske srednje škole, ili su kao to znali od malena da žele i tako neke stvari. Mene naravno ovo zanima, ali nije kao da sam ovome sanjala, ne znam ni ja, kao godinama. Pored arhitekture na tom spisku ostali su sada i šta je bilo, neki jezik. Pored jezika ostala i neka astrologija na fakultetu za fiziku. Tako neke stvari gde sam ja, stvarno mene interesuju te prirodne nauke. Ja bih sad možda, u nekim momentima života mi padne na pamet, mogla bi možda da upišeš sad neku matematiku ili ne znam ni ja, mislim. Išla sam i na takmičenje iz hemije u osnovnoj školi i kad sam osvojila diplomu, išla sam na hemijski fakultet da mi kao uruče tu diplomu i onda su tad, kad smo se rukovali, rekli su mi kao nadam se da se vidimo za koju godinu na fakultetu, ja kao da. Tako da, kao, nije da ja to ništa ne volim, samo sam eto izabrala možda neki kreativniji put u životu umjesto tog naučnog, iako je meni sve to stvarno jako zanimljivo i baš bih možda i voljela da završim tako neki fakultet, nikad se ne zna u životu. Možete završiti fakultet i sa 40 godina, zaista mislim da nikad nije kasno. To se verovatno neće desiti, jer verujem da kad jednog dana uhvatim diplomu ovog fakulteta, da ću, biti toliko srećna da neću pomišljati ni na jedan drugi. Evo jedno pitanje, da li misliš da li je moguće otići u drugi grad u srednju školu bez roditelja, to jest živeti sa nekim drugim ili sam ili tako nešto? Mislim da jeste moguće, samo čovjek treba dobro da razmisli da li je to stvarno nešto što želi ili ne, ili treba možda da sačeka da bude prosto na fakultetu, da ne ide baš sa 14 godina od kuće. Evo jedno pitanje, kako postižem sve na faksu sada kada mi je online i kako se snalazim kada mi je potrebna pomoć. Meni mnogo znači što se sve ovo desilo kada sam ja kao završna godina, jer već znam ako mi nešto zatreba koga da pitam, gde da potražim pomoć. Ja stvarno ne znam i svaka čast prvacima koji mogu ove godine da završavaju uopšte, mislim, ovu godinu, jer arhitektura nije nešto što možete da završite online, možda neki drugi fakultet gdje sedite, učite, pa kao izađete na ispit i položite. Koliko god da su nam olakšali i za ove vežbe, za projektovanje, mislim, olakšali u smislu da asistent može preko tvog crteža da crta, ne znam, olovčicom ili već u nekom programu ili bilo šta, nije isto kao kada uživo odete negde i kada vam neko uživo nacrta, kada vam da ideje. Sve je mnogo teže na našem fakultetu i verujem i na ostalim fakultetima gde je kao
taj tip prezentacije gde nije samo konkretno učenje, ali opet s druge strane možda bi mi bilo i teže i da idem u ovu 3. godinu jer ne znam kakva je kada je uživo. Čula sam svakako da je teže dosta i od druge. Evo meni sad, kažem vam, nije mi ništa preterano teža za sad, ali ne znam, prosto možda bi bila. To je to što se tiče ovih pitanja. Ja se nadam da sam vam na sva odgovorila, jer neka sam preskakala pošto su bila ista ili slična kao neka druga, pa se nadam da u tom preskakanju nisam preskočila još neka bitna. Ovaj video sigurno predugo traje jer već i ja osjećam da pričam jedno 2 sata i da mi nije stvarno više dobro, ali nadam se da ste uživali u njemu i eto, nadam se da ste možda i vi okitili jelku dok ste gledali ovaj video. Evo, ova mala jelka je ispala ovako, ona je okićena sa svih strana. Svakako sam planirala da snimam i taj neki DIY video za moju sobu, to jest za dekoraciju novogodišnju, pošto jelke stvarno nemam gde da stavim. I eto, još jednom hvala vam puno što ste pogledali ovaj video, nadalje uživajte u mojim lepim dekoracijama i božićnoj muzici. Nadam se da ćete lepo provesti praznike i svakako ukoliko imate još neka pitanja možete mi dole postaviti ako niste već videli na storiju. Odgovorit ću vam svakako kao i uvek na sve komentare. Hvala puno što me pratite, mnogo mi znači, ljubim vas i vidimo se onda u sljedećem videu. Ćao!